doprinose i u poslednjoj aktivnosti u okviru obeležavanja ovog značajnog jubileja, čuli ste od Ninoslava o čemu je reč. Ja ću vam samo reći da kao član organizacionog odbora sa ponosom mogu da istaknem da su se pod pokroviteljstvom grada u ovu aktivnost u sve prethodne i u ovu danas, odnosno sutra koje će se održati, uključila je sve osnovne i srednje škole, vrtići, ustanove kulture, javne preduzeća, sportske organizacije, nevladine organizacije, tako da smo svi nekako zdušno podržali i eto, radujemo se što će to biti obeleženo i ceo jubilej završen na najljepši mogući način. Ja bih samo da podsjetim šta se sve to dešavalo ovih meseci u okviru obeležavanja ovog značajnog jubileja. U maju smo imali naš najljepši kej na Nišavi, obeležavanje dana porodice na keju. To su, da kažem, odradili, u tome su učestvovali učenici i deci iz vrtića. Zatim uloga keja u odbrani od poplava i rizici od poplava, predavanje koje je održano na keju. Maturanski ples, keju u sećanju maturanata. Znate da je ove godine maturanski ples održan na malo drugačiji način, šetnju maturanata kejom. U junu smo imali akciju i konkurs regionalne deponije Budi neko, razmišljaj eko, obeležavanje Svetskog dana zaštite životne sredine. Imali smo i akciju čišćenja keja u kojoj su učestvovali učenici osnovnih škola, kej zelena misao našeg grada. Zatim kej uvek i zauvek, nagradni literarni likovni i foto konkurs povodom obeležavanja Međunarodnog dana arhiva. Kej nekad i sad, izložba fotografija u muzeju Ponišavlja, koji su organizovali muzej Ponišavlja i istorijski arhiv. U avgustu Kej srce našeg grada, šetnje starom planinom, startna pozicija tih šetača i sportista bila je na Keju. I kažemo u novembru, sada, sutra, ono najvažnije, akcija Kej pluća našeg grada, sadnja sadnica, novih biljaka, novog drvića, javno preduzeće Komunalac. Naravno, te nove sadnice oplemenit će pešačku stazu, ceo ambijent Keja i moći ćemo da uživamo. Ono što takođe želim da istaknem jeste da taj, da kažemo, umjetnički, muzičko-scenski kolažni program biće održan od 12 sati na onom sportskom igralištu na gradskom kupalištu. Očekuje se učešće 90 deca od vrtića do uzrasta, znači od vrtića do srednje škole. Oni će se smenjivati onako opušteno, spontano. Pripremali su se u organizovanju priprema njihovih, učestvovali su njihovi nastavnici, profesori, vaspitači i ja im u ime organizacionog odbora za obeležavanje ovog jubileja zahvaljujem. Zahvaljujem dakle svim školama, vrtiću, ustanovama kulture, javnim preduzećima, svim organizacijama i nevladinim organizacijama i udruženjima koji su se na bilo koji način, bilo kojom svojom aktivnošću uključili u sve ovo. Mislim da je od velike važnosti na radost svih nas i nosi jednu svevremenu poruku da kej treba da čuvamo i dalje. Otuda i taj glavni moto za celu aktivnost kej uvek i zauvek.